U svečanoj sali Ogranka Srpske akademije nauka i umetnosti u Novom Sadu priređen je svečan program i dodela zahvalnice povodom uspešne saradnje te institucije sa Akademijom umetnosti u Novom Sadu. Tim povodom predsjednik Ogranka SANU u Novom Sadu, akademik Stevan Pilipović, uručio je plaketu dekanu Novosadske akademije umetnosti Siniši Bokanu. Ono što želim da istaknem da je on pregalac, naučni pregalac. To je izraz koji se retko koristi, izuzetno pozitivan izraz koji podrazumeva da nekog koga tako nazovete, znači ima osobine da je entuzijasta, da je marljiv, da je vredan, da je kreativan. I to su sve osobine koje Siniša Bokan ima. Ovo saradnje je po meni jedan pravi primer kako kapacitete institucija koje udruženo deluju u određenom polju se multiplikuju, znači ne bukvalno sabiraju, nego se multiplikuju i ja se jako radujem što smo dobili zahvalnicu i što je ova saradnja u stvari jedan zaista lep vid prakse u afirmaciji umetnosti uopšte. Saradnja dve institucije kulture, koja datira od 2016. godine, obuhvatila je niz zajednički realizovanih programa poput izložbi, koncerata, predavanja, o čemu svedoči video prezentacija prikazana tokom svečanosti, koju je, osim dodele plakete, obeležio muzički nastup studenata Novosadske akademije umetnosti.